U Vrnjačkoj banji je održan judo turnir Goč. To je republički turnir, nije bio inostrani. Milica se borila, imala je 2 borbe, oba 2 dobila. Radila je sa kadetkinjama koje su od nje starije 2 godine, oba 2 je pobedila. Ona je sad kadetkinja 1. godine. Tako, eto, uzela je zlatnu medalju. Imala je duplo manje borbi nego prošlog takmičenja, ali imala, kažem, teže protivnike. Sa jednom je išla na zlatni bod i tu je pobedila. Inače, ta je pobedila pre koliko? Ta je pobedila pre jedno 6 meseci, 2 pozadnja, starija devojčica, sad je ona nju, Milica je nju pobedila, tako da, eto, uspela je to. Bila sam na takmičenju u Vrnjačkoj banji, radila sam u kategoriji do 63 kg uzrast kadeta. Osvojila sam prvo mesto i zlatnu medalju. Konkurencija, pretpostavljam da je bila jaka? Da, bila je jaka. Imala sam 2 borbe, jednu sam radila na zlatni bod, to je kada se produžavaju produžeci, tu sam radila 7 minuta i dobila sam tu borbu. Koje su tehnike bile one koje si izvodila? Ipan Senagi.